Da izgleda ko muško, okej, dabovo je, stavljaju me u kavez, bacio me u guzicu, alo, okej, ništa mi nije jasno. Deset ljudi, dobro došli još jedan klip, ja sam Luka Full i danas ljudi imamo da igramo GTA, ali kao meme verzija, jedna jaka čudna igrica koju ne znam kako da opišem, ali vidjet ćete, mislim da je jako zabavna. Tako da ljudi, ako vam se svidi ovaj meme GTA, obavezno ostavite like na ovaj klip i sabujte se na kanal i također zaprite moj drugi kanal, mnogo bi značilo. Treba napravimo prvo čovjeka, kažeš? Pa uzet ćemo prvo da izgleda ko muško. Okej, dabovo je. Ova kosa mi je jako čudna. Čekaj, masculine. Stavit ćemo bude muško i stavit ćemo boja kože da bude neka, aj može ova. I kosa, ćelav može bude ćelav. Čekaj, elderly. Ovako ili, brate, mnogo čudno izgleda ovaj karakter, šta je ovo? Možda bude kao neki Japanac, nešto, brate, ovo Brazilac neki, brate, Neymar! Čekaj, ovo da uzemo. Može ovo, brate, nema bradu, ne može da ima bradu, da ne mu stavimo crnu boju kose. Može, tako mi izgleda normalno, ali izgleda da, odeću da mogu da menjam, tako da imam ovu Gucci odeću. Okej, krećemo, ovo je, brate, kao neki Squid Game lik, uglavnom ovo je kao tutorial. Treba kao da popravimo mašinu i trebamo držimo ovu, brate, trouglić u ovom zelenom i čekamo ovaj šlic da se otvori. O, failovo sam, čekaj, ponovo. Nov sam u igrice, čekaj, moramo da provalimo, brate, ko je ovo smišljao, brate, ko je pravio ove gluposti, oko Skyrim se osjećam. Opa, uspjeli smo, popravimo mašinu, idemo dalje. Popravljamo ovu mašinu, šta treba kao da, okej, to je stvar oko Skyrima. Šta treba? Treba kao boje da pratim. Šta će biti? Zelena, plava, plava, zelena. Zelena, plava, plava, zelena. Mislim, da, jesam, okej, IQ 200, brate. Šta možemo radimo? Možemo kao da bijemo, okej, šta je ovo, možemo Q. Oooo, čarđujem napad, kosijarac. Bam, okej, ovo je jako cool. Ovo je jako cool vidjeti. Čekaj, šta je ovo, desi bato, jesam završio posao za danas. Nisam, još ide tutorial, mi će, o, šudario sam ga malo u glavu i doink, doink, moraš šta da radim još na ovim mašinama. A glupi tutorial, aj preskočit ću ove dosadne delove. Šta je ovo, brate, odnese mi šefa. Šta? Ok, Squid Game 2 potvrđeno, mi imaju u facu ko, šta se dešava, što mi brate šefa dragišu nose? What the fuck, napali me brate Squid Gamer, ovo ima i gitaru, alo, dođite vamo, ajde, ajde, dođi ovo, moraš bre, sad ću te šutem, dođi ovo malo da ga cepnem brate, ne mogu blok, nema bloka brate. Bam, šut brate, ali sam ih roknuo, dođi vamo, super Saiyan mod, a sam ga zunuo brate, mrš. Čekaj, evo ga, ovdje šut. Alo, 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 dolaze još, prebiše me, Squid Gamere, fuš, živ sam, to, beži, ovo je u stvari kola kasa dela papel isto. Gle, šta rade, vrate, šta je ova ruka, eto, dobijam otkaz ko moj šef dragiša, neee, stavljaju me u kavez, bacio me u guzicu, alo, lakše malo s tim. Vidi da me stavili, brate, šta je ovo, brate, meni nije jasno. Rekao sam da će biti ludo, ljudi, zato bacite like ako vam se sviđa ovo ludilo za sada, ali vidit ćete šta još sve možemo da radimo, ovo je tek početak, bukvalno možemo da otvaramo restorane. Šta? Iz kontejnjera ispadaju likovi, možemo da se bijemo svi, okej, ništa mi nije jasno, neću da pitam, šta je ovo, okej, zgazili su puža, zašto nosi kostim puža, ne znam. Rekao sam da je meme verzija GTA, tako da evo vidite, ovo je lik čisti, svaka čast, dobar posao određen, o neeeee, ode bata, pada još uvek, okej, pao je negdje, ovi me još uvek transportuju ko životuljku, vrate, to nije okej, o, čovjek ima eksplozivnu dijareju, toga bi se ja plašio, what the fuck, vrate, ovo je baš ono what the fuck moment, ono kada upališ TikTok u 3 ujutru faza, brate, moment. Preskočio sam, bukvalno je trajao predugo, brate, intro, ali evo nas ovde, bacili su nas kroz neku rupu i upali smo ovaj donji ilegalni deo grada. I ovde je kao Beggar King, ovo mi zvuče kao John Wick fazoni, ali dobro, ajde da uradimo misiju, imamo kao misiju. Preskočit ću ove sve dosadne delove, idemo, brate, radimo zanimljivo, znači, evo, mi smo tu u kanalizaciji, sad ćemo da ispadnemo, kao Splinter, brate. Ima puno referenca na ove ostale igrice, to sam, na filmove i ove ostale stvari. Tako da, evo nas ovde! Ho, grad, brate, šta je ovo? Kanta za džubre, jer sam našao nešto u kantu za džubre. Našao sam čokoladicu, okej, to je dobro. Ovo su mašine za pare, ali to nam ne treba. Šta je ovo? WC, mogu da idem u WC?
Čekaj, ajde odem u WC. A, okej, okay. Dobro, realno, brate, otišao sam u WC što bi to prikazivali, ali nešto sam odradio, nije mi jasno. Ovo je lik izgleda isto kao ja, samo ima bradu. Gdje si, bato? Čekaj, ajde vidimo dalje. Šta treba da uradimo? Treba da opljačkamo troje ljudi, okej, okay, da vidimo, a, kada ovako skeniramo, možemo da vidimo kao više osobi, Watch Dogs fazon. Čekaj, da vidimo, a, da je opljačkamo, ono, ajde, kad nam je to misija. A, u, brate, gleda, opljačkamo, e, moramo ovo ko u mašinama, onim što smo radili u onom glupom tutorialu, tako da, još malo, op, okej, okay. Čornuli smo, dobio sam ribu, dobio sam tunjevinu, okej, okay. U, pajkan. Begaj, begaj, pajkana, brate, ne želimo pajkana da smaramo. Ćao, šta ti radi, sam ja to pojao? Ja pojao sam, brate, čokoladicu zgleda. Šta je ovo? Okej, okay, daj da tebe opljačkamo. Ovo je malo opasan, ovo ima ove crvene linijice, tako da moramo pazimo na crvene linijice, ne smemo da odemo u crveno. Op! Čornuli smo i ovo, okej. Okay. Dobili smo kalkulator. Zašto neko nosi kalkulator sa sobom, nije mi jasno. Ali daj, imamo ovaj ceo grad, ljudi, da istražujemo i možemo da radimo razne stvari, otvaramo prodavnice i to. Nisam shvatio po igricu još uvijek. Još uvijek je jako čudna igrica. Decent. Opa, vidi, ova je malo, brate, bolji lik. Ajde da ga malo opljačkamo, da malo čornemo od njega. Ima malo više. Mani, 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 meni toga fali. A, brate, ajde. Moramo ovo da pogodimo. Ajde, ajde, vrate, ovo je još uvijek kao tutorial deo, ajde, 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 sad ću ja da te zeznem, još malo, to, okej, okay. Opljačkao sam ga u sred prodavnice, vrate, niko nije provalio, okej, okay. Šta sam dobio, dobio sam brda nekih stvari, treba da prodam stvari u vrednosti od $10, mogu ovdje da prodajem, a ne, ne mogu ovdje, mogu da ostavljam pare, čekaj, ovamo, evo, e, da, ovdje, Pan Store, Pan Stores, ovdje možemo da prodamo, brate. Ćao, šta je ovo? Small uči bandage, nećemo to, prodat ćemo kalkulator, jer nam to ne treba, s ovim možemo suvijemo. Mrtva zlata ribica, neko je to nosio u džepu, prodali smo to. Ko nosi mrtve zlate ribice? Okej, buy major mart food pack. Šta ćemo sada kupiti, nije mi jasno, brate, kao reka hrana. Ćao, bato, des, o, pajkan. Pajka, neće opljačkamo pajkera. Ćao, okej, okay, komplit, uradili smo misiju, dobili smo $100 za ovo, okej, okay, i dobili smo standard chest, quests, basic, shop, lalalala, gdje mi inventar, hoću da otvorim loot, brate, šta je ovo, car delivery, okay. Trini needs a car stolen for her cousin, a treba da ukrademo kola. Što to nisi rekao ranije? Mi to možemo lagano. Use item, ne mogu. O, otvaram loot box, ono što smo dobili. Šta ćemo dobiti u loot boxu, brate, kako igrica bez loot boxova? Dobijamo ekstra odjeću. E, alo, neću da izgledam više, brate, ko pleb. Sad ću imati odjeću, mogu ja to da obučem nekako. Bababa, health, inventory, kako da se presvučem? Telefon? Debug, manage, get job, neću posao. Okej, ne znam kako se radi. Ali, ajde da čornemo kola, ne znam. E, čao! E, za tebi treba ovo... Što je ovo, puž? Ukrao sam puž. Okej, okay, ukrao sam puža, brate, što da ne. Šta treba da uradimo? Lepti bling, dobro. Dobro, malo sam slučajno udario. Jack a moving car. Molim, treba da čornem auto koji se pomera, koji se kreće. Ovi hoće me da radim GTA Shiz ovdje, vrate. Eno to, i to dobar auto. Eno još jedan push tamo skakuće. A! Gaze! Alo! Okej, okay. Malo ih pogazio, ali dobro su. Tamo ima pajkan, možda ne bi trebali da čornemo kola, vrate, koje su blizu pajkana. Čekaj da imamo, možda ovamo ima nekoga da se čorne neka kola. Stani! Stari! Stari prst! Oh my god! Izgazio čovjek, brate, okej, okay, ovo nisam očekivao. Kako ja mogu da zaustavim kola, brate, ovo je bukvalo zero, brate, given, znate šta već. Brate, moramo nađemo neka kola koje se pomeraju, ali stoje, ako razumete što ću da kažem. Ti? Jesi ti normalan? Ćao? Kako? What? Okej, okay, upao sam u kola, moram klikćem D, okej, okay, a moram ovako, aha, A i D u isto vrijeme. Čorili smo kola, okej. Okay. Park the car in the highlight zone, okej. Okay. Ovo je bilo najčudija krađa ikada. Upao sam, brate, dobro, ipak je kabrio, pa sam upao, brate, kroz krov i opljačkao lika. Tako da, idemo ovo da odvezemo, brate, vozimo kola po prvi put. O, čao, e ovdje dole treba. Hello, bešte dole, o, ja je po pešačkom, čao, evo ga. Šta treba da uradim?
talk to Velti. Ćao Velti, imaš lepe brčine, brate, koji selo gori, a baba se češnja lik. Uradili smo još jedan posao, pare i standard chest smo dobili. Okej, open get job, beži tamo. Neću sad, hoću da otvorim, brate, bounty ticket. Šta je ovo? Use item. Okej, smanjio sam sebi bounty. Nisam trebao to da uradim. Znači, kad radimo ilegalne stvari, dobijamo bounty i s ovim tiketom sam sad sklonio bounty. Ali ajde imamo šta ćemo dobiti od ekstra novih stvari da obučamo, brate, ne budemo ko pleb. Dobit ćemo 100. Dobili smo 100. Kako da obučem 100, nemam pojma, brate. Nemam pojma, brate. Get a job, ajde imamo. Learn how to bounty system works in Brookhaven. Help Nana deliver some... with some hooligans. Ovo mi zvuči kao zanimljivo, treba ga bijem kao neke ljude. Tako da, idemo tamo obraćo da bijemo neke ljude. Alo, šta se dešava? Ovo ime Juri! Dođi ti na batine, suce ti poljubi, oće se bijeli. Ima GoPro na ruci, brate. Sad ćeš ti videti, brate. Čekaj, sad ćemo. Hadouken! Ua, sam ga zunuo, brate. Daj da ga lutujemo. Daj da ga lutujemo kad smo već pobedili. To, brate, dobili smo kalkulator i tunjevinu, brate. To se ceni, tunjevina i kalkulator, kako bez toga? Ljudi, iscepao sam neku biljku i dobio sam ovaj štap, brate. Čekaj, gdje je štap? Evo viš, štap. Dobio sam taj štap, tako da sad mogu da bijem ljude još bolje. E, mogu ovdje da uđem. Gdje treba da idem, brate, alo? E, ovdje negdje treba kao da uđem pajkani. Čekaj, nećemo pajkane, brate. Bežimo od pajkana. Vratio sam se u moj, brate, skriveno sklodište. O, vidimo moj bar ovdje. Gdje si, bato? Nana! Okej, dobro, izgleda ko Nana. Daj ovo da uradimo. Šta treba da uradimo? Go to stuff for storage. Izgleda treba da bijemo neke likove. Ja sam spremio štapin da ih malo zunem po glavi. Tako da treba da izađemo iz ove kanalizacije i da odemo gore da ih malo pobijemo. Tako da, ajde prođemo kroz ovu kanalizaciju i da imamo gdje treba da idemo, braćo. Znači, tamo treba da idemo. O, bože mili, koliko mora hodam u ovoj igri. Okej, ovdje ima dosta ljudi, brate, koji treba da dobiju ovu štanglu po glavi. Tako da, ajmo, braćo! Čekaj, šta je... What? What? Šta si ti? Šta si ti? Limenka! O, ima... A, Limenka ima drugare, brate, i ti drugari imaju drugare! Čekaj, biži, čekaj... A, biži, mrš, bre, tamo da šutem ovog. Čekaj, da čaržam ja moj Hadouken, madasaka. Okej, roknuli smo ga. Ne znam koliko ja imam HP-a, brate, ali bijem ove Limenke. Čekaj, blokuje sve vreme. Čekaj, mrš, kako blokuješ, brate? Čekaj, bre, znaš šta, neće moći da blokaš. Hadouken! To nisi mogao blokaš. Šta je ovo? To mi reci! To mi reci! 150... imamo malo HP-a. Čekaj, mora da jedemo. Moramo da jedemo. Sani. Consume item. Okej, jedi ovo što pre, brate, jer ću da umrem. Ali ovo me ne hila. Ovo me ne hila, bre! Čekaj, snail! Ja sam low sa HP-om, brate. Sporo se regenerišem, baš sporo. Čekaj. Ajde, brate, napašćemo ovog lika, valjda ćemo sad biti bolje. Mrš, bre, tamo da ga zunemo ovako dok je na podu i sad ga izbijemo. Okej, to je taktika, to je taktika. E, daj da ga lutamo, brate, ja sam lud. Mogu sam da ih lutujem lepo i da dobijem fancy stvari. Tako da je ovo jako dobro. Čekaj da ovdje isto lutujem ove likove. Daj mi stvari. Okej, šta je ovo? Umoran sam. Ja moram da spavam u ovoj igri. Ovo je simulator života, brate. Okej, jako mi zanimljiva ovo igra. Zato što odavno nisam vidio ovako nešto baš zanimljivo. Brž, bre, tamo da te zunem, brate. Kuli je što mora kao da se živi, da se jede, da se spava. I sve to je neko jako cool. I što je ovo kao misije i grad i kao... Čudo je neko jako, ali posjeća me kao na neke kao Roblox ludarije. Brž, bre, koji šut. Stop, brate, okej. Awesome Dragon, go to awesome Dragon, okej. Beggar King, beži bre tamo, šta mi šaljete više SMS-ove? Daj da vidim šta ovaj lik ima, brate. Nema ništa. Čekaj, gdje su one bejsbol palice? Trebala bi mi još jedna bejsbolka, brate, da imam u rezervi. Ali izgleda da nema, brate. Čekaj, kako ja mogu da vidim moje stvari? Čekaj, crackbook, okej, manage me, to je moj inventar, ali nema mi više onih štapina. Imao sam par štapina, ja mislim, za sobom. Nemoj spavaš, alo. Treba kupimo neki Red Bull. E, čekaj. Evo ovdje, brate, puževi. Daj da pokupim. Ne znam zašto skupljam puževe, brate, ali skupljam puževe. Pare. Mogu da ostavim pare. Pare. Deposit cash. Make deposit. Deposit cash. Čekaj. Ne mogu više da depozitam. Okej. To mi je jako bilo čudno. Okej. Dao sam... Ej!
Stao je! Nije me zgazio! Okej, ovo je bilo jako čudno. Mislim da će me zgaziti. Jo, ne, brate. Još jedan ovaj bata. Jo, ću te šutem, brate, prego što ti što udariš, ja to i štapom prebijem. Burš, bre, tamo. On me izbacio, brate. On me stavio u kafez. Tako da, daj da ga lutamo kroz zid. Malo je upao u zid, brate. Malo je upao, nije to ništa. Biće sve ekstra s tim. Mogu ovdje da kenjam, brate. Šta je ovo? Ovo mi je jako čudno. Ćao. Tak tu, Craig. Gde si, Craig? Šta treba, brate, Craig? Ti si neki dojo master ovdje. Trade. Mogu s tradeom. A, možda me kao nauči. Okej, okay, no, me naučio. Yeah, boy. Mislim da me je naučio. Okej, okay, see more. Izgleda da možemo kao da menjamo napade. Još uvijek ne znam kako, brate. Znači, ima toliko stvari. Get a job. To nam ne treba. Hints. Možda ovdje. Manage me. Pa ovdje money. Money, money, money. Bio sam bio, otvorio to jednom. Da vidim kao za napade, ali sad ne znam kako. Throw item, čekaj, možda ovo. Cold F, ne znam šta sam bio kliknuo. Equip flash learn. Learn. Naučio sam, kako da ga equipam? Malo sam i njega udario. Kako da equipam? A evo ga, to edit moves, okej. Sad možemo da dodamo još move-ova, brate. Gle koliko mi možemo da imamo move-ova. Aha, znači možemo ovo umjesto charge-a. Da stavim umjesto charge-a trenutno. Šta sam uradio? Ovo. I daj mi ovo, jer ovaj shoot, brate, može da obori ljude. Tako da, sad možemo da uradimo ovaj napad, tako. Dobili smo pare i loot box. Yeah, boy. Čekaj, da imamo napad. Napad, znači... O, okej, okay, ovo je kao neki mini charge, ovo bije. Okej, okay, ovo je cool. Ovo mi se sviđa. I ljudi, ja ću završim ovu prvu epizodu ove igrice. Naravno, ako želite nastavak, napišite mi dole u komentarima i ostavite like na ovaj klip, mnogo bi značilo. Ako ste novi na kanalu i ako niste sabani, roknite to sub dugme, zapratite me. Ajde, idemo do 200k, mislim, red ja dođemo do 200k. Također, zapratite moj drugi kanal i pogledajte, imamo tu par novih klipova, zato obavezno pogledajte taj kanal. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ljudi, a mi se vidimo u sljedećem. Tada, pozić, a vozić.